I veliki poziv, ja sam Pika, da vrešli na moj kanal, danas ćemo moj novi vlog, to je moj drugi vlog na mome kanalu, znači danas ćemo ja i Alem ići moju staru kuć da istražujemo, znači ne znam što će biti dalje dešavati u ovome klipu, tako ljudi, vidimo se kada krenemo. Jesam stavio zinsta. Znači tu je Alem došao, idemo sada istraživati kuću, znači ćaba, znači bože, vidimo se kada dođemo do kuće, pošto nam je mrsko priča put. Majstore, nemoj stajati pošto može probat sve. Ovdje je bila glavna soba, odnosno dnevna soba, bukvalno. Idemo sad, još sam brate ovdje malo. Ali bila je, čuvaj, sam da ne propalo ovo potom. Ovo je da neće. Šta će podam propat zbog? Ovdje je bilo isto jedno kamin, to je škore. Niži bolje. Obično vidiš. Još smo svi vidi. Gledaj, pretpostavljam da ti ovdje bio krevet. Žohari. Znači šta je ovo gore bilo, ovo bijelo? A tu smo sada, Alem, eto je svoj klip, bukvalno. Istražio smo nešto malo kuće, znači ja sam malo snimio, na njegovom ćete kanal imat više, tako da otiste kada to izađe, vjerojatno kada će ide sutra. Pa, nije, sad će možda utorak. Eto, utorak kad je vlog, vjerojatno. Znači vlog će možda u sredu. Izađe će vlog možda u ponedjeljak ili utorak, a ovaj klip u sredu će sutra. Eto, čuli ste, znači vlog izlazi u utorak ili srijedu, a ovaj klip koji ste snimili danas će izaći u četvrtak ili u petak. Znači ljudi, na mome kanalu nema puno snimenih klipova tamo od moje kući, na njegovom kanalu će biti više, puno. Tako da, bukvalno, vidimo se kasnije. To je bilo to što se tiče ovog vloga današnjeg, znači. Ako se živimo, bez ne basti like. Ako ne basti like, a mi se idemo u sljedeći. Ćao!